Predstavnici medija, dobar dan i dobrodošli na novu zajedničku konferenciju poslaničkih grupa Srpskog pokreta Dveri i Dosta je bilo u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Koristim se prilikom da najpre pozdravim više desetina mladih ljudi koji su ovde danas sa nama, studenata Pravnog fakulteta u Beogradu, koji su bili naši gosti u Domu Narodne skupštine Republike Srbije i sa kojima smo razgovarali o tome kako funkcioniše Narodna skupština Republike Srbije, posebno kako izgleda donošenje zakona o budžetu i o drugim važnim temama. I hvala im naravno što su posetili Narodnu skupštinu Republike Srbije. Krenuo bih naravno najpre od skandala koji su obeležili poslednje dane, a onda i od nekih aktuelnih tema i naravno naših skupštinskih inicijativa koje su više nego aktuelne. Pre svega, nama je danas zabranjeno u Domu Narodne skupštine da uvažene kolege, studente Pravnog fakulteta u Beogradu primimo u bilo kojoj sali Narodne skupštine Republike Srbije pod izgovorom da danas Aja Jung ima svoj performans u Narodnoj skupštini Republike Srbije i da zbog toga niko drugi ne može ništa da radi u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Prvo, ko je Aja Jung? Koliko znam, to je pseudonim, lažno ime izvesne osobe, kandidata za odbornika Skupštini grada Beograda na izbornoj listi Aleksandra Vučića. Koji to ona prioritet može da ima u Narodnoj skupštini Republike Srbije u odnosu na dva šefa poslaničkih grupa? Pravo je pitanje za generalni sekretarijat i predsednika Narodne skupštine Maju Gojković. Ali ovo je samo jedno veliko finale svega onoga što se dešavalo ovih dana. Od fizičkih pretnji Saši Raduloviću u zgradi u kojoj živi u Beogradu, gde su ga presretali, do pretnji smrću koje sam ja dobio nakon direktnog duela sa Vojislavom Šešeljom, zatim rušenja naših štandova i bacanja našeg materijala u Batajnici i svega drugoga što možete da vidite ovih dana, mi zapravo imamo jedno veliko finale jednog političkog nasilja u režiji Srpske napredne stranke, koja po svaku cenu želi da zadrži vlast u Beogradu, svesna da ako izgubi beogradske izbore, uskoro gubi vlast u celoj Srbiji. U funkciji jedne takve kampanje je naravno i ukidanje rada Narodne skupštine u prethodna dva meseca. Svi ste svedoci da skupština nije zasedala ni jedan jedini dan celoga januara i februara, kao što je to bio slučaj i na predsedničkim izborima prošle godine, kada je takođe bio ukinut rad parlamenta, a vi mi, poštovani predstavnici medija, i dragi građani, recite kakve veze ima rad Narodne skupštine sa predsedničkim izborima, a još manje lokalnim izborima u Beogradu, Boru, Aranđelovcu i Sevojnu. Zašto bi Narodna skupština Republike Srbije prekidala svoj rad zbog lokalnih izbora? Jedino obrazloženje je zato da građani ne bi mogli da čuju glas opozicije u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Sutra je 1. mart 2018. godine. Po poslovniku o radu Narodne skupštine, 1. marta počinje redovno prolećno zasedanje Narodne skupštine Republike Srbije uz počasnu gardu Vojske Srbije na ulazu, uz intoniranje srpske državne himne Bože pravde i naravno početak rada u novoj godini redovnog zasedanja Narodne skupštine. Da li ste upoznati sa činjenicom da nema sutra 1. marta 2018. godine zasedanja Narodne skupštine? Evo, danas smo dobili saziv Narodne skupštine, verovali ili ne, naravno, za posle beogradskih izbora, za utorak, 6. mart, i ovo je najbolja slika kako izgleda još jedno kršenje parlamentarnih procedura i poslovnika o radu Narodne skupštine. Ponavlja se ono što smo imali do sada, 32 tačke dnevnog reda. Mnoge od njih su po hitnom postupku i predlaže ih vlada Republike Srbije, a koliko je bilo hitno, vidimo da dva meseca nije došlo na dnevni red Narodne skupštine. Ove 32 tačke dnevnog reda, na osnovu predloga Aleksandra Martinovića, šefa poslaničke grupe Srpske napredne stranke, bit će objedinjene u zajednički načelni i jedinstveni pretres u dve tačke dnevnog reda. Dakle, umesto 32 tačke dnevnog reda, imaćemo dve tačke dnevnog reda i umesto da opozicija ima priliku da govori po 32 tačke dnevnog reda, opozicija će moći o 32 tačke dnevnog reda da govori samo po vremenu u dve tačke dnevnog reda, što je još jedna opstrukcija i pokušaj gušenja glasa opozicije u ovom parlamentu.
I na kraju, dužan sam da se osvrnem na dve izuzetno aktuelne teme, skandalozne izjave predsednika Aleksandra Vučića, kojim je doveo u pitanje teritorijalni integritet i suverenitet države Srbije prilikom susreta sa Angelom Merkel, kada je rekao da ćemo uskoro napraviti dogovor o granici Srbije sa Prištinom, čime je javno priznao nezavisno Kosovo, što mu i jeste cilj u daljim pregovorima u Briselu da do kraja 2018. godine potpiše priznanje nezavisnog Kosova. I druga stvar, ako ste eventualno imali priliku da to gledate, skrećem pažnju posebno vama, poštovane kolege iz medija, ovo vanredno i nenajavljeno gostovanje Aleksandra Vučića jutros u prvom dnevniku RTS-a u 8 časova, a znate da su sva njegova gostovanja danima unapred najavljena i na Happy-u, i na Pinku, i na RTS-u. Ovo je prvo gostovanje koje nije najavljeno, koje je vanredno, i u kome je Aleksandar Vučić naravno odgovorio na sinoćnu emisiju Upitnik na RTS-u u kojoj sam gostovao i koja je bila simbol RTS-ove cenzure da se govori o kriminalu, korupciji, partokratiji u vremenu vlasti Aleksandra Vučića. Danas je, pored naravno svojih praznih priča o ne znam kakvom boljitku u Srbiji, pored najave da će priznati nezavisno Kosovo i svih drugih priča kojima obilato, jeli, skriva istinu onome što se danas zaista dešava u Srbiji, osvrnuo se na dve ključne stvari iz upitnika, na pitanje koje sam postavio upoznajući javnost da porodica Vučić u Beogradu raspolaže sa 7 nekretnina u svom vlasništvu, od negde oko 800 metara kvadratnih ukupno i procenjena tržišna vrednost na 1.160.000 evra. Jedan stan Aleksandra Vučića, drugi stan na njegovu bivšu ženu, treći stan na njegovu sadašnju ženu, četvrti stan na njegovog oca, peti stan na njegovu majku, šesti stan na njegovog brata i 7. nekretnina zajednička porodična kuća u Jajincima koja se takođe vodi na njegovog oca. Da li građani Beograda imaju pravo da znaju da predsednik Srbije, predsednik Srpske napredne stranke i nosilac liste na beogradskim izborima ima zajedno sa svojom porodicom, dakle sa najužim povezanim licima, 7 nekretnina u svom vlasništvu? I da li je bilo ko u Beogradu zaradio toliko u poslednjih 25 godina? I koja porodica u Beogradu može da ima 7 nekretnina? I čime se to Aleksandar Vučić bavio, koji nikada ništa nije radio, izuzev što je imao državnu platu, da može zajedno sa članovima svoje porodice da dođe u posed ove, dakle, milionske, da tako kažem, milionskih nekretnina u svom vlasništvu. I druga stvar, Aleksandar Vučić je jutros pokrenuo jednu veoma važnu temu, a to je problem porodičnog nasilja, i rekao javno na RTS-u da on nikada nije tukao svoju suprugu, ali je interesantno zašto je uopšte pokrenuo tu temu i otkud mu ta ideja da je on tukao svoju suprugu. A ništa nije rekao o onome o čemu sve zna srpska javnost, a naša narodna poslovica kaže da ima dima, ima i vatre, a to je da su i supruga Siniše Malog, gradonačelnika Beograda, i supruga Marijana Rističevića, narodnog poslanika Srpske napredne stranke, prijavile fizičko nasilje u porodici od strane Siniše Malog i Marijana Rističevića. Dakle, veoma karakteristično i zanimljivo vanredno gostovanje predsednika Srbije Aleksandra Vučića, očito ga je zabolela istina koju sam sinoć izneo u upitniku. Naravno, još uvek ne sme da odgovori na moj poziv, na direktan televizijski duel, jer je to jedna najobičnija politička kukavica. Pojavljuje se samo u nameštenim emisijama, gde su nameštena pitanja, bez sagovornika koji može da mu postavi bilo koje nezgodno pitanje, 6 godina ne sme da izađe na direktan televizijski duel, a umešao se u beogradske izbore, nosilac je izborne liste vlasti, nije učestvovao ni u jednoj emisiji i debati, i misli da na taj način može da vlada, imajući sve finansije, svu policiju, sve medije na svojoj strani i glumeći velikog mangupa koji ne sme da izađe ni na jedan direktan televizijski duel. Zato evo, 2 dana uoči izborne tišine, pozivam još jednom Aleksandra Vučića, tu veliku političku kukavicu, da izađe na direktan televizijski duel ako sme, ili da ne izlazi više na medije i glumi nekog velikog mangupa. Hvala vam na pažnji. Reč ima Saša Radulović. Hvala. Ja prvo da se izvinim
studentima Pravnog fakulteta koji su nas posetili danas u Narodnoj skupštini Republike Srbije, da im se izvinim što za njih nije bilo mesta ni u jednoj sali Narodne skupštine, zato što je ovde napravljen performans A.E. Jung. Prošli smo malo zajedno sa njima oko ove sale, pa su mogli da i sami vide šta se u skupštini dešava. Pokazali smo im naše poslaničke klubove i na kraju smo morali da sednemo u kafanu ili bife, da tu razgovaramo, pošto je to bio jedini prostor gde nam nisu zabranili da dođemo ovde. Još jednom im se izvinjavam, ovo je njihova Narodna skupština, ovo je Narodna skupština svih građana Srbije, očigledno jedan aršin važi za vladajuću većinu, drugi aršin važi za opozicione poslanike. Takođe, da podvučem ovo što je rekao Boško Obradović, danas je zakazana sednica Narodne skupštine za naredni utorak, znači to će biti 6. mart, krši se poslovnik, očigledno se vladajuća većina boji skupštine, jer ne vidim ni jedno drugo obrazloženje zbog čega su suspendovali rad Narodne skupštine u januaru i februaru, da bi sada dali ponovo po hitnom postupku dnevni red i nalupali 32 tačke dnevnog reda u jedan i spojili praktično u dve tačke. Tek tako da i građani razumeju o čemu govorimo, po poslovniku imate pravo da kad imate tačke dnevnog reda o kojima nije potrebno diskutovati onoliko koliko je potrebno nekim važnim zakonima, moguće je skratiti vreme po tim tačkama dnevnog reda i na taj način svakoj od njih dati dovoljno vremena da se o njoj diskutuje. Nažalost, ono što imamo danas je da se veliki broj tačaka dnevnog reda zbijaju u jednu ili dve, ne bi li se ograničila rasprava. Na našu žalost, takođe, ovo nije praksa koju je uveo SNS, ova praksa je postojala i ranije. SNS se uglavnom u Skupštini vadi na to da su oni pre njih to takođe radili, a naša poruka im je uvek, pa kad znate da je to bilo pogrešno, dok ste bili opozicija pre 2012. godine, zašto ne promenite ovu praksu? Inače, ovo objedinjavanje tačaka dnevnog reda je zabranjeno po poslovniku. Nažalost, i to su danas studenti pitali, ne postoji ni jedan pravni mehanizam koji možemo da iskoristimo da Maju Gojković nateramo da poštuje zakon i poslovnik zato što se Ustavni sud i Upravni sud oglašavaju nenadležnim ili prosto ćute na naše inicijative kršenja poslovnika. Takođe, da vas obavestim da sam podneo ustavnu tužbu Ustavnom sudu da se lažna lista koju je Aleksandar Vučić i SNS pripremio za ove izbore, koju je podneo izvesni Milorad Radulović iz Zemuna, koji je funkcioner SNS-a i zamenik predsednika opštine, jedna lista koja nosi naziv Dosta je bilo, koja se na društvenim mrežama reklamira kao Dosta je bilo Radulović, koja na štandovima izlazi sa narandžastim prslucima, ne bi li što bolje obmanuli građane, da smo podneli inicijativu Ustavnom sudu i tražili privremenu meru da se ovoj lažnoj listi, čiji je cilj da obmane građane Srbije, da se zabrani učešće na izborima. Nažalost, Upravni sud se obrukao, jer nije hteo da odlučuje po našim žalbama. Moju žalbu su odbacili zato što je sud utvrdio da ja jesam narodni poslanik, ali da nisam birač i kandidat, i jedno i drugo je zaista skandalozno, pošto ja imam izborno pravo u Beogradu, sam kandidat, sud je našao drugačije, ne bi li samo izbegao da donese odluku po mojoj žalbi, jer sam im rekao da postoji poslanička grupa u Skupštini koja se zove Dosta je bilo i da ova lista SNS-ovca iz Zemuna u stvari ima jedan jedini zadatak, a to je da zbuni i prevari birače. Inače, i ovo je inicijativa koju SNS nije izmislio, postojala je i ranije. Naime, imamo iz 2012. godine postojale su lažne liste Tomislav Nikolić, koja recimo jedna od njih je bila na Zvezdari, i uspjeli su da prevare 2,5% birača. Lažna lista Dosta je bilo u Zemunu je 2016. prevarila 1,6% birača. Birači kad izlaze na biračko mesto ne očekuju da budu prevareni. I zbog toga i ne paze toliko nego traže prvu listu koja je ona lista koju podržavaju i zaokruže. To ovo ne bi smelo da bude dopušteno i šta nam ovo uopšte govori o SNS-u i o strahu vladajuće većine od naše koalicije kad moraju da poturaju lažne liste. Mi smo inače jedina lista koja ima tu privilegiju da se na ovakav način
bave sa nama, da prave lažne liste i da pokušaju da prevare birače. Moja poruka biračima je da dobro paze, da kada dođu na biračko mesto u Beogradu, potraže listu broj 7, dosta je bilo i Dveri, da ovi odu, a da se oni ne vrate. Nadam se, ne uzaludno, da će Ustavni sud konačno preuzeti malo odgovornosti i doneti privremenu meru kojom će zabraniti da se lažne liste nalaze na glasačkom listiću. Takođe bih podsetio na sve ove skupštinske inicijative koje smo imali do danas. Skupštinska inicijativa da se promene izborni zakoni, tri izborna zakona, i da se spreči izborna krađa gde glasaju mrtvi, gde se glasa sa lažnim ličnim kartama. Građani ne znaju da postoje tri zakonska predloga koje smo podneli, koji praktično kažu sledeće. Kao što danas svaki birač može da ukuca svoj matični broj i da preko sajta, internet sajta Ministarstva za državnu upravu proveri na kom biračkom mestu ima biračko pravo, da ta stranica takođe mu kaže da li je glasao na prethodnim izborima. Kada bi se ovo omogućilo, znači to je jedan mali dodatak sistemu koji već imamo, onda mrtvi ne bi mogli da glasaju, pošto bi članovi porodice mogli to da provere i izbori bi onda pali zbog toga, ili bi ljudi koji su u inostranstvu, nisu u zemlji, mogli da vide da li je neko glasao umesto njih. E, ovo je recimo jedna ta mala stvar koja je mogao bilo koja vlast do sada donese, i ona prethodna i ova sada. Naši birački spiskovi nisu sređeni od početka višestranačja i očigledno ni jedna vlast, ni ovi koji su sada na vlasti, ni oni iz bivše vlasti, nisu želeli da srede biračke spiskove. Mi imamo tri zakonska predloga koje bi ovo jednostavno rešila da se spreči barem glasanje umesto ljudi, odnosno lažno glasanje. Zatim imamo zakon koji bi ukinuo lex specialis za Beograd na vodi, 100 hektara građevinskog zemljišta u Savskom amfiteatru, koje je vredno oko milijardu evra, je poklonjeno nazovi arapskim investitorima. U stvari ne radi se o arapskim investitorima, nego se peru naše pare preko fondova u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Zatim imamo zakon za ukidanje, predlog zakona za prestanak važenja ovog protivustavnog smanjenja plata i penzija. Zatim zakone za besplatne udžbenike, zakone koji bi uveli red i promenili stvari oko ovih upravnika zgrada. Znači, čitav niz zakonskih predloga. Zatim inicijative za anketne odbore koji se tiču Air Srbije. Air Srbije je u velikim problemima. RTB Bor, koji prikazuje lažnu dobit, a u stvari pravi ogromne gubitke. Šta se dešava u elektroprivredi, u Srbijagasu, cenu gasa koju plaćamo i sve ostale malverzacije. Čitava serija predloga i za diskusiju u Narodnoj skupštini i zakonskih predloga, ni jedan od njih do danas nije došao na dnevni red. Uključujući ove naše zajedničke predloge, jedan je za održavanje sednice o aktuelnom pitanju na temu Kosova i Metohije i ove skandalozne izjave Aleksandra Vučića nakon konferencije za medije sa Angelom Merkel, do toga da hoćemo da razgovaramo o poverenju vladi, gde očekujemo podršku onih narodnih poslanika koji sebe identifikuju kao opozicioni, očigledno nisu spremni ni takvu jednu inicijativu da podrže, do rasprave o smeni predsednika Republike zbog kršenja Ustava. Znači, Skupština je praktično potpuno marginalizovana, ne razgovaramo ni o jednoj stvari koja je u interesu građana Srbije i sada dobijemo danas saziv po hitnom postupku Skupštine sa 32 tačke dnevnog reda koje su sklepane s brda s dola i pokušavaju da ih objedine suprotno pravilima u dve tačke. Znači, ovo je problem veliki u Srbiji, vrhovnog zakonodavnog tela, mesta gde se menjaju sve stvari, mesta gde možemo praktično i da izvršimo nadzor nad radom ovih izvršnih organa i, s druge strane, da donesemo zakone koji bi, recimo, sprečili izbornu krađu. Ništa o ovome nemamo, nijedna diskusija nije zakazana, tako da jedini način koji nam je ostao je ova konferencija za medije gde na ovakav način obaveštavamo građane. Izvolite, ako ima vaših pitanja, stojimo vam na raspolaganju. Ako ne, to je to. Hvala puno još jednom svima vama iz medija i posebno našim dragim gostima, studentima Pravnog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Hvala.